30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, a vi gledate 30 minuta. Moje gošće je spada u red najistaknutijih umetnika izuzetnih vokalnih mogućnosti. Dobitnica je mnogih nagrada na muzičkim festivalima. Moja gošća peva narodnu i gradsku pesmu, romanse, šansone, džez, kansone, a pravi i filmsku muziku. Muzikom se bavi odavno i danas traje, a vrhunac njene karijere je pesma Eurovizije u Švedskoj 1992. godine. Tam pogreha ukus, u njemu sva boli rane, bez nade za novo sutra, čekajuć provodim dane, u večnu ljubav se gleo, čovek što jedno mi dao sve, sada drugoj kune, sa srce na čijoj si strani, ono ko beži i loli, sad tako nisko smo pali, pa sve nas vređa i boli, na slampu ljubav si dao, pa drugoj pred noge pao ti. Ma nek ti nebo oprosti. A samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ako to i nije tako, slaži me, bar to je lako, ova duša još te voli, slaži da je manje voli. Jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ispod ovog plavog neba, da li te ona koja treba? Ova duša još te voli, ma slaži da je manje boli. Nisko smo pali, pa sve nas vređa i boli, na slanku ljubav mi dao, pa drugoj pred noge pao ti. Ma nek ti nebo oprosti. A samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ako to i nije tako, slaži me, bar to je lako. Ova duša još te voli, slaži da je manje voli. A samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ispod ovog plavog neba, da li te ona koja treba? Ova duša još te voli, ma slaži da je manje voli. Slaži me, bar to je lako, ova duša još te voli, slaži da je manje voli. A samo jedno reci mi, da li smo ikad valjali? Ispod ovog plavog neba, da li te ona koja treba? Ova duša još te voli, ma slaži da je manje voli. Moje gošća je Snežana Berić-Jeftić, ili ti ekstra Nena. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Dejane, bolje Eto, se našla. Toliko dugo se komentarisalo o vašem nekako emotivnom životu i vašem privatnom životu, što ste jako vešto, ne krili, nego prosto niste to delili da delite sa ljudima iz medija. Ono što me zanima, dodali ste ime, odnosno prezime Jeftić, je li tako? Pa dobro, eto i taj čin sam učinila, ne bili
onako kao žena se negde i u tom smislu privatnom iskazala, ali to je jedna privatnost, tako da ja svoj lični život nikad nisam stavljala na prvo mesto pred publikom, nego samo poslovni, muziku, ljubav prema muzici i različitim žanrovima i stvarno zahvalna sam i žutoj štampi i medijima što me nisu nešto stavljali po nekim novinama, nešto iskorišćavali ili želeli baš da kopaju, jer su negde shvatili moju različitost. I kažem, na poslednjoj promociji mog poslednjeg albuma ja sam njima priredila jedno divno iznenađenje, jedan orientalni ples koji je značio zahvalnost za sve one trenutke kada nisu mene stavljali na stranice žute štampe, niti su to želili. Znači, ipak mi imamo neku dozu razumevanja i poštovanja i to mi se strašno dopadalo. Ja sam htjela da im zahvalim sa jednom muzičkom numerom i tim orientalnim umetničkim plesom i to je naišlo na oduševljenje. Tako da smo, eto, u divnim i dobrim odnosima. Dobro. A ono što je interesantno jeste da ste posvetili pesmu jedno suprugu, je li tako? O kojoj pesmi je reč? Ne. Niste mu posvetili? Ne. Onda sam te pogrešno pročitao. To je greška, da. Hoću da kažem, jedna od najznačajnijih ličnosti u svetu poezije koja se koristila u narodnim i zabavnim i uopšte bilo kakvim pesmama je Radmila Mudrinić, kojom sam ja počela zvanično jednu jako dobru karijeru i ona mi je napisala, pošto me uvek pitala Nevenka, ona je Crnogorka, pa kad pričamo mi se uvek zafrkavamo, ali Nevenka ima li šta novo? Ja kažem, ne Bogu mi Radmila. Pa kaže, što ćeš ti? Ja kažem, hoću takvog, i sve naređam kakav hoću da bude muškarac. Uh-huh. Što je u našem primitivnom srpskom društvu jako teško naći savremenog muškarca koji će da shvati jednu uspešnu i ostvarenu ženu. Ja sam stavila listu najnormalnijih zahteva, da bude normalno, da me razume, da me podržava, da me voli, da bude ostvaren u svom poslu. I ja to njoj pričam i ona napiše pesmu Samo takvog hoću. I onda sam ja to otpevala zvanično na svom koncertu. Naravno, to nije bila pesma napisana za mog supruga, nego za nekog ko će doći u moj život i onda sam ja to... A to je ono, stvari. Pa eto, ja sam to tako, da, eto, tako, na neki način smo prizvali moju budućnost. Jel ste, ono o čemu ste u stvari sanjali, jel to u stvari to? Jel to prava stvar? Jel to tako kako ste zamišljali ili... Ne, pa ja bi se izolovala malo od tih pitanja, pošto ja nikada nisam privatno stavljala na televiziju. Dobro. Znači, ono što je to je muzika koju ja volim i dan danas, koja je jedina može u mom biću da proizvede i suze i smeh i neko zadovoljstvo i uzvišeno stanje i stanje katarze. Dobro. Što u stvari privlači publiku da dolazi i na koncerte i u pozorišne predstave i tako dalje. Znači, ja bi se tu zadržala na mom poslovnom životu. Ajde, poslovnom životu, neću vas više ništa pitati. Da, privatno. Eto tako. Evo ovako, pitat ću vas o Euroviziji. Dakle, bili ste u Švedskoj 92. godine, ali to smatrate zaista krunom vaše karijere? Pa do tadašnje karijere, da. Međutim, ja sam napredovala jako puno od tada i dalje napredujem. Pre svega, ne može svako da ode na Euroviziju i to je veliki uspeh. Uspeh je u svakoj zemlji, osim u našoj. Kod nas sve to tako usput kao. Mi smo postali primitivniji nego što smo bili do 92. godine, to nećete verovati. Vi ste skoro i došli u naše krajeve kao stranac domaćin, ali postoje ljudi poput mene koji se trude da izdignu svoju profesiju na nivo koji im pripada. Bilo da su u Njujorku, Parizu, Londonu ili Beogradu, jer Beograd je uvek bio svetski grad. I mi se tako ponašamo. Međutim, primitivna okruženja pokušavaju da nas puste tamo negde na neki prizemni nivo, što ja uopšte ne pristajem i u stanju sam, ne znam, po cenu toga i da ne budem na televiziji, da ne budem pozvana, da izguram ono svoje poštovanje prema publici i muzici koju vole. E tako, ta Eurovizija kao nešto najsvetlije i najlepše do tada u mom životu nije mi donelo ni materijalni, ni neki poslovni uspeh, ali su ljudi koji su me voleli i vole i dan danas negde to ispoštovali i smatrali